Ćao, ovo je još jedna autologija, a u njoj jedan veliki auto za velike dečake. Isto kao što za Belville kažu da možda izgleda čudno, ali mnogo toga može u njega da stane. Slično možemo da pričamo i o ovom ovde Volkswagen Amaroku koji nam se nalazi na testu. Penjite se da vidimo kako se vozi. Volkswagen Amarok, ili prevedeno sa jezika Inuita, Vuk. Sa dužinom od 5 metara i 25 centimetara, širinom i visinom od po 2 metra, slobodno možemo reći veliki Vuk, vučina. U vremenu u kome postoji Porsche sa dizel motorom, zašto ne bi postojao i ogroman američki pick-up sa Volkswagenovim znakom? Osjećaj u vožnji ovog kamiončeta je vrlo zanimljiv zato što je auto veoma glomazan i vi u svakom trenutku tačno znate koliko je velik. Ispred mene je jedna ogromna i dugačka hauba, ceo auto je dugačak 5,25 metara i iako jeste, da kažemo, radna mašina, ja nemam ovde utisak neudobnosti. Prvo zato što je ovo top verzija u kojoj se mi trenutno sada vozimo, a drugo zato što je on tako i napravljen da nije preterano nestabilan i pored svoje visine i svoje namene, a istovremeno nije ni previše bučan. Od opreme nabrojat ćemo svetla za maglu, odličan MP3 audio uređaj, dvozonski klima uređaj, grejane i elektropokretane retrovizore, zatamnjena zadnja stakla, atraktivne aluminijumske 18-ice, tempomat, hill descent control i utisak strahopoštovanja. Unutrašnjost u ovom autu je posebno prijatna, kao da ovo nije radna mašina. Ova crna i brown plastika koja se nalazi oko mene jeste nešto grublja, ali deluje kao da će tu da stoji 100 godina. Inače, od ostalih stvari, ja ovdje imam i sva 4 prozora na struju i to sa automatskom funkcijom, pomeram elektronski retrovizore, podešavam visinu farova, imam odličan klima uređaj i mnogo nekog mesta za sitnice i krupnice, čak i za onu posebnu šolju iz koje se pije vruća kafa ili vrući čaj. Ostaje samo da pustimo country na odličnom muzičkom uređaju. Amarok pokreće dvolitarski dizel četvorocilindraš sa ili jednom turbinom i 122 konja ili dve turbine, odnosno biturbo i 163 konja. Srećom po vas, ali i po mene, mi testiramo ovu top verziju, dakle jaču. Valvoline za ovaj motor preporučuje motorno ulje Valvoline SynPower XL3 530, menjačko ulje Valvoline SynPower TDL 7590, ulje za kočnice Valvoline Brake and Clutch Fluid DOT4, rashladnu tečnost Valvoline Max Life Coolant AF, ovaj lifestyle teretnjak bi trebalo da na 100 km troši 7,8 litara euro dizela, a ako se to pokaže kao tačno, bit ćemo više nego zadovoljni. Rekao smo da je obećana prosečna potrošnja 7,8 litara na 100 km, dok je u realnoj gradskoj vožnji i malo maltretiranja po Kosmaju i okolini Beograda došla i do 10 litara. Ovaj podatak ne treba da vas uplaši jer je vožnja na testu bila sve osim štedljiva. Nedostatak testiranog vozila jesu parking senzori kojih ovde trenutno nema i zaista ga je nešto teže voziti u rikverc i uparkirati zato što je zaista mnogo velik. Ali opet ta veličina izaziva strahopoštovanje kod drugih vozača i nekako su izuzetno predusretljivi kada im nađete u susret ili im se nađete u retrovizoru. Dakle, ili je veličina u pitanju, kako ono kažu, veličina je bitna ili nije bitna, ili su se saobraćajna kultura i običaji kod nas dramatično popravili od juče. Selekcija pogona se vrši prostim pritiskom na dugmiće koji se nalaze pored menjača. Preporučljivo je kretati se pogonom na zadnje točkove kada je manja i potrošnja, a kada vam zatreba pogon na sva 4, to se odabira pritiskom na pomenuto dugme. Takođe je moguće odabrati i for low režim rada za izuzetno teške terene. Tada se prenosni odnosi u menjaču menjaju i postaju izuzetno kratki,
a obrtni moment je koncentrisan na vaše vučne zahteve i izlazak iz, na primjer, dubokog blata. Amarok takođe ima i blokadu zadnjeg diferencijala i Hill Descent Control, odnosno uređaj koji ograničava brzinu vašeg kretanja nizbrdo kada samo koristite volan, ali ne i papučicu gasa. Naravno da nije udoban kao jedan Mercedes, ML ili GL, ali je za razliku od sličnih vozila ovde napravljen dobar kompromis. Slobodno možemo reći da je podvojena ličnost u pitanju. Nije izrazito nestabilan na autoputu, a izuzetno je sposoban van puta. Do poskakivanja automobila dolazi samo prilikom veoma grube off-road vožnje, ali i tada to nije ništa strašno. Prolazite svuda i uvek. Ako lažem ja, ne laže snimak. Iza ove duple kabine koju naš narod iz odavno zaboravljenih razloga zove putar i dalje, nalazi se otvoreni tovarni prostor koji ima dužinu od preko 1,5 m i koji može da ponese 1150 kg tereta, dakle više od tone. U njega Europaleta staje opušteno i to popreko. Ovaj auto je totalno mačo. To naravno ne znači da treba da nosite bradu da biste ga vozili ili da se ne kupate po 2 dana, ali se vrlo lagano ulazi u ulogu bogatog zemljoposednika ili nekog nadzornika na gradilištu koji obilazi radove ili nekog kanadskog drvoseče. Pritom, ja putujem udobno, putujem brzo i putujem dobro opremljen. Cena testiranog modela sa svom prikazanom opremom je 38.326 evra i 28 eurocenti, ali u nju uključen i porez, i carina, i dodatna oprema, koja ovde nije malo. Najniža cena Amaroka na našem tržištu je nešto iznad 22.000 evra i ovo važi ako odbijete PDV i registrujete auto kao teretno vozilo. U svakom slučaju možete se obratiti Raiffeisen leasingu i od njih zatražiti ponudu kojom će ova cena biti razbijena na podnošljive rate. Kako to obično biva u autologiji, gde sam ja, tu je negde i tonac. I evo mi se zajedno vozimo kako bi sumirali utiske o ovom Amaroku. Šta je to što treba da ima jedan dobar terenski pick-up? Treba da bude dovoljno robustan i dovoljno prohodan na svim terenima. Treba da ima dovoljno snažan motor, treba da bude dovoljno udoban za petoro i dovoljno bezbedan za petoro, i treba da može da ponese tonu tereta. Jednom rečju, Volkswagen Amarok. Ovo je bila još jedna autologija. Nadam se da ste uživjeli, vidjeli ste kako izgleda, kako se vozi i koliko košta Volkswagen Amarok. U svakom slučaju gledajte nas na dobro poznatoj adresi. Ja idem sad da se obrijem. Ćao!